Pozdrav svima i dobrodošli na moj kanal. Danas za vas pripremam omlet sa paradajsom i kulenom. Jedno veoma jednostavno, a veoma ukusno jelo. Za pripremu ovog obroka potrebna su nam 3 jaja, 1 paradajz, malo kulena, malo sira i malo mladog luka. Od začina dodat ćemo još soji i biber. Pa hajde da krenemo sa pripremom. Razbili 3 jaja koje ćemo sada da umutimo. Vrlo jednostavno. To je to. Znači vrlo brzo. Dodat ćemo malo bibera. To je već stvar ukusa. Znači ako volite biber vi stavite, ako ne, ne mora biber. Ja ću staviti ovako malo. I dodat ću malo soli. Vrlo malo. To je to. Umutit ćemo još malo i jaja su već spremne za načinjenje. Naravno uključujemo ringlu. Stavit ćemo na neku srednju temperaturu, znači ne sme da bude mnogo vrelo. I dodat ćemo malo, ja ću vam prilikom dodati malo maslinovog ulja. Ako imate metricu, možete metricom to lepo da razmažete po tiganju, ako ne možete i ovako, znači nije potrebno da imate metricu. Znači pustit ćemo da se malo ugreje zecin i nastavljamo sa daljom pripremom. Kada se ulje zagrelo, dodat ćemo paradajz. Ovako, znači, nakon 2-3 minuta okrenut ćemo paradajz i sa druge strane i pustit ćemo ponovo 1-2-3 minuta da prži. Kada se paradajz dovoljno pržio, sipat ćemo jaja preko paradajza. Dodat ćemo odmah preko njega kulen. Ako je potrebno, smanjite malo vatru, znači temperaturu. Čekajte, ovako nek idemo ovdje, tuda kako treba. Temperaturu ringle. Dodat ćemo malo sira. I dodat ćemo malo luka. Ono već sad izgleda odlično. To je to. Sve ćemo to prekriti, poklopiti. I pustit ćemo, možemo malo da smanjimo, znači temperaturu ringle. Evo ću da smanjim malo na 3. Moja je 9, znači moja ringla ide do 9. I pustit ćemo 1-2-3 minuta da se to lepo uprži. Pogledajte vi samo kako to izgleda savršeno.